Veliki pozdrav od brata Cobeta za Balkan Stars. Evo, ja ću pročitati jedno po jedno pitanje i naravno bit ću iskren kao i uvek. Kako koristite vreme do početka policijskog časa? Ljudi, svima je dosadno. Mislim, ova tema se priča već 2 meseca. Ko šta radi, svi smo unutra, samo televizija. Hrana je sad sve češća, prisutnija, šta da radimo, znači stvarno je dosadno, verujem svim kolegama. Tu sam sa Anom, sa decom. Ana nam sprema stalno neke kolače, neke torte. Šta da radimo, dosadno je svima, uklapamo se koliko možemo. Inače, ja sam od onih koji stvarno ne mogu unutra da budu non stop. Ja sam navikao sam da budem non stop napolje. Sećam se kad sam bio i na farmi i na zadrugu 2, jedva sam dočekao da izlazi napolje. Ja definitivno nisam za zatvoren prostor, a verujem i mnogo vas ima takvih. Ali šta da radimo, znači moramo da ispoštujemo kako kažu, u pitanju zdravlje naše dece, naše familije, tako da moramo se uklopiti. Živ se čovek na sve navikne. Šta da radimo, šta imamo još ovde? Kako komentarišete mere donete povodom vanredne situacije? Ja inače politiku ljudi ne pratim. Jednostavno ja se tu ne pronalazim uopšte. Ali što se tiče gospodina Vučića, ja mogu samo da mu skinem kapu i mislim da je on stvarno jedan veliki heroj svog naroda, cele Srbije. Eto, toliko što se tiče toga. Da li planirate već nešto nakon karantina? Naravno da planiramo, daj Bože da ovo prođe što pre, odmah pravac studio, imam jednu novu pesmu, namenska pesma za čerkicu, u pitanju je balada, ja sam kantautor pesme i eto, znači daj Bože da ovo što pre prođe, odmah ide nova pesma za čerkicu, ne znam koliko ste u toku, ali imamo isto sa Barbikama jednu novu pesmu, duetsku, Ti ja nikada više, imali smo promociju u Grandu, imali smo, nažalost, samo jednu emisiju, zadesila nas ova situacija, vanredno stanje i onda promocije su stale. Nadam se kad sve ovo prođe da ćemo imati makar još 2 emisije u Grandu i u DM satu. Pesma je prelepa, vidim, sviđa se svima. Šta imamo još? Šta je to što vam najviše fali? Ljudi, pa fali nam to druženje, šta da kažem, svima nama fali, znači, to druženje, da izlazimo malo napolje, da idemo na šetnju, da idemo po kafićima, da se družimo, fali nam to, taj naš stari život, pogotovo mi pevači koji smo navikli da se družimo, da pevamo, ja sam navikao stvarno, ja sam čovjek iz naroda, ja volim da se družim, ja najviše volim na svetu svoj posao. Oko mene su uvijek ljudi, da ih veselim, ja kad im pevam to izlazi stvarno od srca, eto, to mi najviše fali, znači fali mi to, moj posao mi fali, pesma, eto, to mi najviše fali. Šta imamo još? Možete nešto i da nam otpevate? Naravno da možemo da otpevamo. Evo jedna pesma za naše zdravlje, inače pesma se zove Bogatstvo. Ljudi me pitaju gde mi je bogatstvo, a ja ne znam šta da odgovorim, zašto zdravlje ne može da se kupi, jer Bog je dao, Bog će i da uzme. Od ove bolesti ne mogu da se izlečim, to što je Bog odredio, to je moralo da bude. Od zdravlja imali nešto bolje, Boga čovjek nikad ne treba da budeš. Eto, dragi prijatelji, šta da kažem, nadam se da vam se moj intervju svideo, ja sam bio iskren kao i uvek, daj Bože da ova situacija prođe što pre, ja verujem u Boga i ceo svoj život
slavim Boga ja i moja porodica i verujemo da ćemo što pre izaći od ove situacije i da ćemo početi da se družimo, da pevamo, da se veselimo. Ljubi brat, zove, sve najbolje. Ćao!